I pozdrav svima ljudi, moje ime je Luka, a danas radim pitanje i odgovore. Tako da lajkujte video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, ovo je pretposljednja epizoda pitanja i odgovora. Znači, pre 4 dana sam postavio post na zajednici gdje piše postavljajte mi pitanja za sljedeću epizodu pitanje i odgovori. Pretposljednja epizoda, znači ovo je pretposljednja epizoda, ali ljudi moji, ovo je posljednja epizoda u Srbiji. Znači ja 11. marta putujem i idem u Ameriku, mislim naš četvora porodica idemo u Ameriku, tako da eto. Uglavnom ljudi moji, znači ovaj post ima 5 lajkova, tako da ima 2 komentara, znači na ovom postu imam 2 komentara, tako da eto. Znači, ljudi moji, možemo odmah da krenemo da ništa ne dužimo. Znači, imam 2 komentara od 2 lika, ali ovo su kratka pitanja. Znači, jedan lik ima 2 pitanja, a ovaj drugi lik ima samo 1 pitanje, tako da možemo odmah da krenemo. Ovo će biti kratak video, zato što nema baš toliko puno pitanja. Uglavnom, ljudi moji, znači, ovaj video izlazi tačno 11 sati ujutru, tako da dajte samo da znate. Uglavnom, ljudi moji, od koga da krenemo? Ajmo prvo da krenemo od ovog... Čekaj, idemo prvo najnoviji. Ajde, idemo od ovog lika koji je prvi postavio pitanje. Znači, a to je Football Edits. Znači, prvo pitanje od Football Edica. Messi ili Ronaldo? Naravno Messi. Messi, naravno, tako da idemo sada na drugo pitanje. Koji ti je cilj ostvariti do kraja godine na na YouTube? Pa, brate, evo, moj najveći cilj je da ostvarim, pa šta ja znam, da dođem do 1000 subscribera. Ma kakvi 1000, ajde do 5000 subscribera. Evo, moj cilj je da dođem do 5000 subscribera do kraja ove godine, znači... Znam da je to puno, ali vidjet ćemo da li ćemo moći. I kad budem video 5000 subscribera do kraja ove godine, znači, planiram da napravim neki specijal, neki live da upalim. Tako da, eto, naravno. Tako da, ljudi moji, eto, to je to što se tiče ovog prvog lika. Znači, završili smo sa njime. Znači, to su bila njegova pitanja. Uglavnom, ljudi moji, idemo sada na sljedećeg lika koji je postavio samo jedno pitanje, a to je Ludi naučnik. Znači, prvo pitanje od ludog naučnika. On je samo postavio jedno pitanje, tako da... pitanje glasi ovako. Šta misliš, koliko ćeš imati subscribera do kraja godine? Ovo je slično pitanje kao malopre. Planiran ima 5000 subscribera do kraja ove godine, ako Bog da, tako da, eto ljudi moji, znači, to mi je cilj. I šta da se, šta da se radi, ljudi moji, to je to, znači, bila su samo 2 pitanja, šteta što nije bilo više pitanja, bio bi dugačak video, ali nema veze, ljudi moji, ovo je kratak video, znači, samo sam odgovorio na ova 2 pitanja, tako da, ljudi moji, to je to, pre 4 dana sam postavio ovaj post. Znači, eto ljudi moji, to je to. Znači, danas nam predaje kontrolni iz biologije, valjda, nisam siguran, trebalo bi. Ako ne preda, znači ja idem do 8. marta u školu, znači još sutra idem u školu i to je to. Tako da nadam se da će danas predati kontrolni iz biologije. I ne znam da li će predati sutra ovaj diktat iz engleskog koji smo radili u petak. Nisam siguran, verovatno neće, tako da... Ko zna šta sam dobio, 4 ili 5. Ne znam. Uglavnom, ljudi moji, to je to. Znači, eto, znači, ovo je bila pretposljednja epizoda. Posljednja epizoda će biti tamo negde u martu, u ovom mesecu. Neće biti u aprilu posljednja epizoda, nego u martu. Znači, u ovom mesecu, tamo negde pred kraj, možda i ranije. Nisam siguran, ali ima vremena. Znači, to je to, ljudi moji. Sutra je 8. mart, tako da sutra je dan žena.
i ne znam šta da kupim roditeljima, razrednoj simpatiji to. Ne znam šta ću kupiti, ali sutra očekujte live za dan žena, znači sutra očekujte live uveče. Tako da, eto, ljudi moji, znači, to je to. Inače, samo hoću još jednu stvar da vam kažem, a to je da 9. marta idemo na koncert Crvene jabuke, ja i moj tata, tako da, eto, ljudi moji, samo da znate, u 8 uveče 9. marta idemo na koncert, tako da po drugi put idem na koncert. Znači, jedan put sam bio isto na koncert Crvene jabuke i ovo je drugi put. Posle 5 godina idem na koncert, tako da, eto, ljudi moji. A sad završamo video, znači, sve najbolje, sve najpoželjnije. Danas se baš lepo na dan. Uživite se drugo dan, da lepo pravite ujutro, lepo pravite ovaj dan i da lepo pravite ovečer noć. To je to. A mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!